Trenutno se nalazimo na raskrsnici kružni tok od kasarne i to je praktično deo kružnog prstena oko Pirota koji smo krenuli pre nekoliko godina da radimo. Setite se od ulice Nišavski odred, zatim smo sagradili potpuno novi most, deo saobraćajnice, probili smo ovu ulicu do raskrsnice Čerga. Sada se ovim projektom delimično završava kružni tok, ostaje na sledeće godine kružni tok na raskrsnici Čerga koji ćemo takođe planirati i urediti. A što se tiče samih radova ovde, trenutno radimo modernu saobraćajnicu kod koje su predviđeni svi elementi zakonom i propisima definisani, znači moderna kolovozna konstrukcija, trotoarske površine presvučene behatonom, rasveta, odvodnjavanje kišnice sa kolovoza, zelene površine između dveju saobraćajnica i tako dalje. Biće jedna moderna saobraćajnica, sigurno sam na ponos naših sugrađana i naših izvođača, vrednost radova 28 miliona dinara, izvođač BZP iz Niša, odnosno Tracy. Mi danas radimo noseći asfaltni sloj AB22 u debljini od 8 cm, količina materijala koja će danas biti ugrađena je 270 tona, sutra još 140 tona, tako da ćemo uraditi podlogu, a završetak radova prvih lepih dana 2017. godine. Naravno, moram da se zahvalim i radnicima koji po, da kažem, ekstremnim uslovima, odnosno velikoj hladnoći, uspevaju da završavaju ove radove koje su, da kažem, definisani i mi ćemo, kao što je i zamenik rekao, ono što smo obećali završiti. Završetak radova, početak 2017. godine. Petlja će biti potpuno stavljena u funkciji, znači funkcionisat će na najnormalniji način. Postavit ćemo saobraćajne znake da se ljudi približavaju u kružnom toku saobraćaja i zaista bi zamolio učesnike u saobraćaju da malo više obrate pažnju kada se približe kružnom toku zbog ograničenja brzine, zbog potpuno nove saobraćajnice na koju nismo do sada navikli, koja se nalazi ovde, treba će sigurno malo više vremena da se naviknemo, ali kažem, molim za malo više opreza. Kažem, ovo je noseći asfalt beton, ostaje nam kavajući sloj asfalta koji ćemo postaviti na proleće 2017.